Nenad Osmanović nam dolazi iz Pirota. Ima 19 godina. Violeta Miljković ga je spremala. Kako si majku, kako si oče, Šaban Šaulić? Dobro ti se stoji ta maska. Hvala. Ti si drugar, jel? Da, da. Ti ono, sviraš nešto s njim, pevaš i to? Pa vežbamo uglavnom, da. Jel Viki vežbala? Viki. Moj dom je negde na jugu, daleko od plavog mora, gde cveta najlepše cveće, gde sviće najlepša zora. Gde cveta najlepše cveće, gde sviće najlepša zora. Kako si majko, kako si oče, kakvo je tamo vreme, da li se momci u selu žene, pita li neko za mene. Kako si majko, kako si Bravo! Oče, kako je tamo vreme, za mene. Hey! Vidiš šta je uspeo tvoj drugar da uradi? Ovo je dva glasa. Ne? Pa nije to nego viš, spojio je ponovo Milije Cecu. Mislim u glasovima. Vidiš da je Cecin glas? Da, da. E vidiš Milije u glas? Da, da, naravno svako. A maska ti pala ispod nas. Kako si majko, kako si oče, kako je tamo vreme, za mene, pita li neko za mene. Bravo! Pita li neko za mene. Evo, Midija Plaudina i Ceca isto, složili se. Druga pesma, a nekad je dolazila stalno, ovo? Da, da. Darko Lazić. Je mu to omiljena? Pa moja je omiljena. Tvoja. Zato neće doći oko pola noći da mi svrati u postelju. Znam neće doći oko pola noći ni subotu, a ni nedelju. A nekad je dolazila stalo, voli smo se tako dan za danom. A nekad je dolazila tiho, da ne čuje niko, da ne čuje niko. A nekad je dolazila stalo, voli smo se tako dan za danom. A nekad je dolazila tiho, da ne čuje niko, da ne čuje niko. Jer on inače ovu pesmu izvodi kad nastupa. Pa slabije malo, ali... Slabije? Znači, nije puno puta pevao ovu pesmu? Nije puno puta. Ne, a? Bo sada se nešto razmišlja. Sad ćemo vidjeti. A nekad je dolazila stalo, vole smo se tako dan za danom. A nekad je dolazila tiho, da ne čuje niko, da ne čuje niko. A nekad je dolazila stalo, vole smo se tako dan za danom. A nekad je dolazila tiho, da ne čuje niko, da ne čuje niko. Hvala. Da vidimo će, Bosana gleda Mariju. E, dobro se, Brko, je se reka. Hvala. Bravo, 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 bravo.
Bravo. A ima je istica su svi gledali. Nemoj, molim. A dete je Bosanac da da glas ovom momku i da da ujedno pa glas. Pa evo. Hvala, hvala, kolege, moja prva šestica. Bravo, Viki, bravo, Viki. Prva šestica. Njena. Ovo je realno trojka. Hvala, pamti pa vrati. Ovo je realno trojka, nego nismo teli da padaš u pras. Nije tačno, ne direkte momka, bio je dobar. Vidiš, Viki, mogu li ja Popoviću da... Može. Samo pre toga da kažem, Bosanac. Izvolite. Da se predstavi. Nenad Osmanović, dolazim iz Pirota, imam 19 godina. Bravo! Bravo! A Viki meni govori, dok je pevao, dobro. Ej, neće mi Bosanac dati glas. Neće dati, evo, vidit ćeš. Kako neće? A je tako rekla, neće mi Bosanac dati glas? Neće mu Bosanac dati mu, glas. Dobro. Njemu ili mu? Mu. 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 Njemu ili mu? Ajde, mu. Idemo, mu. Evo, vidiš. Joj. Vežite ga tamo. Za ogradu. Ovako, Viki, dečko je odličan potencijal, daleko po kvalitetu od moga, ali, vidiš li kako ja imam plemenitost, kako ja imam širinu u muzici, kako ja imam širinu u muzici, nemam animozitet ko je odakle, ko dolazi odakle, nego glasam ni po babu, ni po stričevim. Ko dolazi odakle? Ja šta ti imaš protiv Piroćanaca? Kad je Piroćanaca, ali ti nisi glasala za Bosanca. Jesi se ti Piroćancima zamenila? Ti nisi, pa nisi ti, ne znam kad se ti Bosancima zamenila. Ne, Boga mi, ja se Bosancima nikad nisam zamenila. Jesi iznela toliko paušalne ocene na račun mog kandidata, ali ne bi o tome. Sine, boja glasa odlična, nemoj se derati u visinama. I ne slušaj kad trebaš da dođeš na probu Viki njoj da je zamoliš da ne ide ni do rampe prema Nišu nego da te sačeka u Beogradu jer će te pokvar dikcijski načisto. S njim je radio Taške, a ne Viki. S njim je radio pa Taške. Pa i Taške je počeo da zanosi malo. Nemoj ti za Taške da se prekiraš da li on zanosi. On je neko koji itekako zna da radi sa ovakvim kandidatima i stvarno... E kad reče Taške, još nešto da ti kaže. Da, hajde da čujem. Evo, sad ćeš čuti. Vidi, i on je sa Nenadom baš dosta radio. Kako bi ti Tašketa okarakterisala, pošto je on počeo javne značajne nastupe kod mene u orkestru, i sedeo je iza mene. Je li on dupli pozadinac? Šta kažeš, je li on? Je li on dupli pozadinac? Šta? Ne, on je solista. Kad? Cok to kod mene u orkestru. Cok to? Pa dobro, to je samo kod tebe, ali ne zasniva se njegova karijera samo na coktanju kod tebe u orkestru. Ne, ne, objasni narodu i gledalcima. Šta znači cok to u orkestru? On je držao ritam zajedno sa ritam sekcijom s vremena na vreme, ali je bio Taške i ostao odličan muzičar i harmonikaš. Ali svakom slučaju nije Viki pozadinac. Ali nisi objasnio šta je nije on pozadinac. Soktao. Pa što je? Pa kao što si Ceci objašnjavao krompirić u grlu, tako objasni narodu šta znači soktanje. On je cok majstor. Šta je cok majstor? To je onaj koji drži ovako ritam kad mu šef orkestra kaže šta treba da radi. Dobro, s koliko godina? Taški je svirao u orkestru Dragana Stojkovića Bosanca i uvek lepo hvali priča o Bosancu. Pa ja hoću da ga odbranim gde si ti rekla. Pa je posle toga pratio sve najveće zvezde. On je instrumentalista. Pozadinski radnik, jel? Znači da ima metronom. Boga mi, koliko se ja u harmoniku razume, mislim da je učen učenik prevazišao učitelja. Pa slažem se, Đorđe. Učenik prevazišao učitelja, ali nije on bio učitelj. Slažem nego da ne bude da ja sama. Ne, ne, čekaj. Znači, Taške je dupli pozadinac. Jel to hoćeš da kažeš? Ne, neću da kažem. Šalim se, Viki. Dobro, tiho, Mili. Bosanac namerno to radi da bi te nervirao. Znaš ti šta on misli o Taške? To sve najlepše. Naravno. To je istina. Evo, gospođa advokat se javila. Pa
Mislim, gospođa advokat, ja tačno znam šta Bosanac radi. Gospođa advokat, Viki je... Nego ja mislim da Viki nije jasno. Od Vikija, od Vikija. Ne, ne, svi mi znamo kakav je umetnik Taške. Tako da to uopšte nije diskutabilno. Tako je, ali Bosanac voli uvek da tako malo... Ali Bosanac mene voli. Dobro, voli, voli. Ja znam da on mene voli. Ja tebe više volim nek Taške, to je sigurno, ali... E, to ti ne verujem. E, to ti ne verujem. Ajde, molim. Nenad Osmanović, 19 godina. Znamo i kakav je on umetnik, Bosanac. Ljubavnik. Ne, umetnik, kaže. E, ljubavnik. Ljubavnik, to ne znam, ali znam kakav je umetnik. Rekla si ljubavnik, Snežana. Ne, ne. Ljubavnik. Aj, šta će sad i mene da naprave ludo? Mnogo volove pevačice da te hvale. Hvališ Taškete, kakav je umetnik, pa valjda i Bosanac umetnik. Ne, ne. Nisam ja, ja sam samo ovaj... Ljubavnik. Ljubavnik. Ja sam ljubavnik. To ne znam, ali ja sam umetnik. On je ljubavnik. Ja kako volim harmoniku. A i ona je ženskog roda, to niko ne voli. Tako je. Samo da podsjetimo gledalce da je u nekoj prošloj emisiji Viki rekla da je Bosanac pozadinac, zato što je pratio na nekom koncertu. Nije mene pratio nikad. Nikad, ja sam zvezde pratio. Onda Cecu je pratio. Ja sam zvezde pratio. Šta si rekao, Bosanac? Ja sam zvezde pratio. On je pratio zvezde iz nekadašnjeg vremena. Ja sam novija generacija zvezda. On je tada već zaspao kad sam ja došla, kad sam ja krenula, kad sam postala zvezda. On je tad uspavao se, da. On se tad uspavao i nije bio u situaciji da me prati, da bude pozadinac. Zato ćeš ti, Boske, uskoro mene da pratiš. E, to je jedno da ga oživi. To sve osveži. To bi bilo top topo. Ali mi nešto znamo što vi ne znate. Viki, da ti kažem nešto. Tako da ja bih volila da se on probudi pa da vidim kako bi i mene zajedno sa Tašketom pratio. E, to nećeš da živi. A što sveži? Jel sam ja to manje vredna možda od tebe ili od nekih ovde? Ne, nego njemu se više sviđa da spava. A to, e pa ja ne mislim da mu se više sviđa. Kaže Viki, nije mene pratio, ja sam nova generacija. Pa ti si pevala još u 19. veku skoro, ali u dubokom 20. veku. Ja sam u 20. veku pevala. Ja dok sam studirao, ona je već pjevala. I voljela bi da ga, Marija, probudi ga, molim te. Pa ja kad sam bio mali, ja sam Viki slušao i ujutru, i uveče, i u podne, i taj odiš. I nju i Cecu. Što je, te to kažnja? Viki, ja bi možda pogrešio u sviranju kad bi pratio tebe i čuo kako ti pevaš ovaj dikcijski. Ne sikiraj se ti za moju dikciju. A, onda smo se dogovorili, idemo u sviranju. Ne, što se tiče pevanja, tu je Viki po dikciji 100% tačno. Ja kad pevam, ne grešim. Samo kad pričam. Vreme. Maro, šta kažeš za Deča? Tiho. Dobar je, mali. Dobar, Ceco. Odličan. Hvala. Šta kaže, Mili? Super. Nenade, tačno se vidi da si kod Biki mešao malter na građevini. I propeo je glas. I propeo, bravo. Dobro, to je to. Sve smo čuli. Brate, ideš direktno u treći krug. Bio si odličan. Hvala se, hvala srca. Ma bravo, tako i treba. Ide pilot dalje. Naravno, čestitamo i tebi i toj porodici. Sigurno su srećni sada u backstage-u, a i mi smo ovde srećni kad nam dođu ovako dobri, odnosno sjajni kandidati, jer takvi su neophodni ovom takmičenju. Idemo dalje, ogroman aplauz za sve one koji treba večeras da nam se predstave. Hvala.